Marija Petrović, neću reći najstariji po godinama, ali sigurno najpoznatiji ime ovde, makar iz ugla nas Piroćanaca, s obzirom da znamo da ste Piroćanka, da živite u Arbinju, što je pomalo neobično, i da ćete i ove godine pokušati da budete u vrhu šaha u Srbiji. Očekujemo od vas najpre komentar, s obzirom da si igrao u Pirotu, ajde da kažem u vašem gradu, šta očekujete? Pirot je ponovo domaćin jednog velikog takmičenja. Pa mene baš rade što je u Pirotu i iznenadila sam se kad sam čula da je u Pirotu, jer obično oni više vole muški šah i muške šampionate nego ženske, ali ajde. Pa ne znam šta da kažem, drago mi je, ja ću da se trudim da što bolje da se ne obluka zbog mojih prijatelja, koji imam puno u Pirotu, da ne kaže, Marija, poslednja ovo, jesi najstarija i poslednja. Trudit ću se da što bolje igram. Ali ovo, ja stvarno ne volim, volim da pričam, ali kad me snima, ja se malo zbunim, pa ovo, ne znam. Konkurencija je jaka, ima mlađih i onih starijih. Sve su izuzetne, da, jeste, i sve dobro igraju i ovde nema slabih. Nekad se dešava da imamo dve, tri malo tako slabi, ali sad ne, zaista, evo i Bogdana Novković i ima i ona iskustva i njena drugarica Mila Živković isto, jesu najmlađi, ali tu je državni prvak aktuelni. Da, dobro, Marija Rakić, ona već igra godinama i tako. Ko je favorit po vama? Ja ne znam, možda bude i Bogdana prva, ko zna ko je krene, ne zna se to. E sad ću da vas pitam ono što je naše Pirotsko, zbog čega ste odlučili da pobegnete od gradske vreve i živite u Arbinju, neobično. Dođite malo u goste pa ćete da vidite, jer ne vredi da pričam. Da. Nije baš Arbinje, to je negde 7 km od Dojkinaca, predivna je priroda, znate, Pirot kakvi on je, prelepo je sve, čist vazduh, mogu da radim šah još uvek, zato i mogu da ga igram i sad i u ovim godinama, inače da živim u gradu, ja mislim da odavno ne bi mogla da ga igram. Od kad živite tamo i zbog čega ste odlučili? A godinama, pa zato što je jako lepo, dođite u goste. Evo zovem televiziju, sve vas, dođite u goste. Da, recite mi, imate vremena tamo da radite? Kako da ne, pa baš zbog toga imam vremena i da šetam i da berem pečurke i maline i kupine i da radim šah. Sad sam provela baš 4 meseca, radila šah. I ja samo malo da ne pobrljam sve u glavi kad počne turnir. A dolazite u grad? Pa siđe ponekad sa namernice i tako. Idem na turnire, još uvek igram, putujemo, sad treba da putujem za Sarajevo, za Bosnu, onda igram polufinala i tako, igram šah. Vi ste nekad igrali, bili u Sarajevo, tako, tamo ste živjeli? Kako da ne, tamo sam živjela i sad idem, igram taj njihov turnir, veliki turnir Bosne, ima u junu, igram za šah klub Slaviju iz Sarajeva isto, imam pravo. Bili ste prvog države, kad veš? Pa ne znam koliko puta, pošteno da vam kažem. Da, davno je bilo ili? Ne, nego nekoliko puta sam bila prvog države, 4-5 puta sam bila prvog države. Zadnji put sam delala sa Irinom Čeljuškinom prvo mesto 2005. u Pančevo i tako. Nisam ja za penziju baš, ja jesam penzioner, ali nisam za penziju šakovsku. U šaku domaći teren nema prednost, ali... Nema, čak ja mislim da je i mana, pošteno da vam kažem. Dođu vam prijatelji i gledaju, navijaju, a vi se obrukate, izgubite partiju, pa baš vam nije prijatno. Onda objašnjavate zašto, kako, onda pobegnem da ne pričam i tako.